sve započelo. Rastirkao cvića, hladni smo u putu, palmine grane u rukan i maslinove grudi. Nica je uzavljska pričeguna, a mnoštvo uskidu, uskidu, kosana, kosana zimu Davidovu viđa. Ma ko je moga posumijati do njega u besede ove, posumijati ljubav će se ovako javno nuditi. Pitan se i danas, kakvi se o tom zazbili ljudi? Pa kaj danas? Ja sam to jedan pitak, ja znam, oni isti će do koji dan viđenu, nećemo tvoju ljubav Kriste, hoćemo tvoju krv, hoćemo te na križu razapeti i ubiti. Razapni, razapni ga i nadalje viće tu. I kad zadnja rulja na kojoj koliko bi križu zimlje. Ma odla od toga zbognoga posla, odla od toga čina, povijest više nije ista. Jer u narodi, od i vremen, jema do Boga u obliču razapeta.